Nije oro ni kopo, je. Kad bi tak fakt, da, nešto. Amo, jedna, tri! Sjede sam! Bravo, dečki! Ovdje mi je ovdje najbolje. Povišena je. Muše se. Ne, su ono, pišu na Međukuću. Možda mu ovečki tu pišu. Kod da mi je snika sjedna trava. Nekom seksu. Snika sjedna trava. Ono vidi s problemi. Koliko fani četiri imamo? Bartova ne, ja? Mi se lesta. Ne, Barti, no. Mm. Pa ne znam, iću se trčio baš. Da, pa šta? Da noga boli, šta? Ma nešto, ne. Hvala, no. Pokažu. Gura ga. Može Petre gore, evo dođe, ej! Evo dođo! Neko je taj dođo? Thank you.
Ajmo. Opasna igra. Protoviš. Pa, opasna igra. Kao napad. Aj Čarno, hvala. To je projektiv. Ajmo Luka! Prva Petre, gdje? Kola i Kura, ej! Branča! Selta spremno, tri zabite bombe. To smo ti jo. Ti prvoš kada će ono tamo. Što je bilo? Na sada ne znam. Na sada gus. Sada ne znam. Ovo je prljo ga je. Skršo ga je. Skršo ga je. A to? Ovo je Renz. Prošo. Gdje si Marcez gola?
O više ih vas u živi zid stanite. Ajmo, ej! E, stan dva u živi zid! Skužiš da se nova saginja od lopte sad? Skužiš? Nisam. Da, čuva, evo Robija. Skoži ga, hajmo gol! Robi, Robi! Evo, desno, gledaj ovdje guž, ušao sa stercu, evo. Zamaknu ovu prazno. Lorinjo ga je zamaknu. Lori, ove struka treška bada u ladu. Ah!
ako maš po nogama, je. Druga, ovo ti, bro. Nakada to nešto bilo. Da. Plasirano više. Ej, Ana, odnesi. Ali kuri, kad nabije, ovdje preko. Ma da. Dečki, treba nazad ići. Gdje igra Kiko? Pa dok ću ga navijem. U sredini. Radite sunca. Kako im muljaju. Voze vik je. Nesigurni su. Bez veze. Nisam da. Trava je klizova čovječ. Da, u mokre. Da, oni to ne znaju. Da. Pusti prednost i onda svira. Dobro svira sudac. Prvo pusti prednost. To će ovdje trebati. To, pa to nije za ljevaka baš, po meni. Pa ja ne znam. Pa to je s one strane da, ali ovo je za dešnjaka. Možda ubac ide u gol. Nosi to gašo, nosi to gašo!
to ne da li stavno. A nije zašao ona, nije. On glumi. A treba se i vratiti neku majku. Živim ti što je filmu, ne prolazim dobro. Mislim, prolazim dobro. Mislim, to sam pao napad, gura sam. Koji je gura? Ali ga je gura? Pa ne znam. Ja bi prpu više povuku nazad. Da? Prpa je... Ma, on je baš virtuoza, je. Baš deran. Porat je, sude ga ima, je. Thank you.
tu bez golova. Prva Marino! Ajmo postaviti se! Robi, nazad, Robi! Kako zima, Marijana, je. Ja neći, kako ne mene pica, dan put lijepo vidim. Kaj, smrza, još duge gače imam, čovjek. Kako je to prostora on ima, ne, čovjek? Koliko on ima prostora, da, i oni okolišaju oko njega. Da, on oko njega skaču. 3 metra, oni se odbiču od njega. Ajde, sunce! Sunce, da mi to ti... Brzo ćemo, ajde, još malo. Aha! Još malo, kuće. Gde su pije? Brzo ćemo, kako ti nizim. Aaaa! Ima čupove noge, ima čupove noge. Kosno pije. Beži, evo. Zvali ćemo kuću i majka. Znaš pa je. Nisi vidio ovaj drugi gol, pa Fran je izbio. A da. I šta još je on trebao, još sa ležećim ići, ležeći. Nije mogu gledat kako će izbio. Pa još se i digao, nisam ni stigao ni vidio. A ko je folo tu krenje, ali sam? Šta? Nije bio zigranič. A ne, ja sam baš u obrani. Nemamo taj napad za realizaciju do kraja. Isto. Pa, da smo mi dobro, ajde ovo. Ti koliko toliko gola, ti gađaš golmana, pa nemaš vjeru. Nama je to lijepo možda izgledao, da. Pa da. Da, u tom trenutku, ono, ne možeš ti ni misla više. Ne, sam obrana tu. Lijepo, šta je? Što drugačije igra na obrana ti? Pa si isto biš. Čarlija, Travlija, ovo. Ne. Bumo ide. Tu ima ovaj biti dvije komade. Rekao da. Ajde sunce, jebe. Ugri malo. Ajde. Koliko kuće na Donsku je? Koliko kuće na Donsku? Šta, ima to sigurno 30 km, 20 km. 20-30 km, ima te rute dobre, ima to daleko, majko, ovdje do Donske nikad dođeš. A ne, nego mislim da kuće na Donsku. Meni to djeluje nekako pola. Pola Sisak, pola... No baš na sredini negde, 60 km mi zima dovodi. 30-30, no. Pa dobro, koliko si iste kutine, koliko? 45? Pa da. Prvi put mi igramo ovde, da, nisam nikad igrao. Pa joj ste mislili, nisam nikad. Nikad, ne. Tamo što si rekao, onaj Subotsko je on vodio tu ekipu, kad je bilo neki problem. Znaš da smo išli tamo, jel? Nisi igrali kako se... To mi isto, da.
kako će biti 2-2? Mi uvijek nerešimo se dvojice. Moje snage. Kad ko pobjeri? Jasno, jasno, da vidim da uvijek nerešimo se dvojice. Napeto. I po dvoranama i... Da. Poljski je, samo tu rupa dole. Pogodi ovu. O, da. Ajmo, dajte. Ajmo sad. Sad smo se zagrijavali, a? Da. Raspadamo se, trunemo. Baš sam rekao da je stalno nerešeno. Da. Ne, prvo sam rekao da će biti još 10 komada. Pa je, pogodio sam. Pa, blizu si, evo. Mi je baš svaki kontakt slabo. A, osjetljiv je. Ima tu mi nosimo dva gola. Ja, Varoža, ti ništa pa top to ne znaš, je. Ko je to bilo? Moje.
Sad Marijaš, on bi trebao povući malo lopu. On nabija bez veze, on bi trebao povući još uz liniju lopu. Da, ne, po nogama. Bravo, dječki, bravo! Ma ti, da, ti ćeš ono opućeno, znači da ono ružno toka. Prebrzo se rješao lopu. Kad izađeš u lopu, gdje ćeš izađeš u lopu? Marko, doj staj na zid ovdje. Pa gdje je prpa? Dobro, stani ovdje. Odmara. Još, gle Božića. Božića. Bravo, bravo, bravo. Samo piće kad izađeš. Kad izađeš sam to pogledati, samo piće, nema nigde skreta. Kruzu stoka, vidiš da je najčešće kruzu, skreni desno. I samo rano, samo rano. Petka! Ajde, Marka! E, bojte! Vidiš samo rano, desno ti je za Jasenovac, nema ti je. I piđeš samo rano. I kad dođeš do prva kružnog toka, svi desno i samo piću. Ovo je korak više, ja. Gled koliko je on sam, koliko nima vremena. Pa da, pa da, ali ne. Dođi u centar Moriske, vidiš ono samo kružnog toka. I opet ti do kraja. E, i kad dođeš u raj, sam piću. Da, Petre! Bravo, Klemo! A moramo desiti sve odruge! Marko! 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 Jebote, Varaždin ili neko, ne znam. Uglavnom sudio je nešto, 8-2 i nešto. Ko je dio? Evo i
Nije htio biti u drugoj ligi i Perajić ga je stavio na treću. Leđa. Jer je dogovorio s Perajićom da se uvidi Vinogradar Greška jedna, dve, ova. Dobro je Lovro povuk. A Lovro odlično. Ajmo Lovci, ajmo Lovci! Svaki grača, grača! Kuće s nazad! Pa jebo te pokrela po turućima. Prva, skoči! Bravo! Bravo! Ne vidim. Malo guzica se vidi ispala. Guzica se ispala. Da vidimo je li bila ova. Ne vidimo. Smeta mi kuća. Smeta ti kuća. Još Petre, pomozi mu Gašo. Evo je, ajmo i bar to. Zale, bar jebi ga. Da, ajmo Rok. Ajmo Rok. E, stane, stane. Ma šta? Izojađeno. Ujebate, bolje tamo prokrili i ulaze. Pa bro, dečki neće koji su. Ne, vremena, da. Mi imamo vremena, je, mi vodimo. Mi vodimo, je. Čili kod Trump še. Pa da. A nemaš tu da, dok. Idemo se u babu s ova. Ada, dobraže. Bude mogo. Okrećeš, oni guzice okreće. I kad oni motari, dobro, ja sam čekam kad će neko doći. Dajmo na drugu stranu. Odmah. Znači koliko su oni trebali okrenuti da bi... Da bi oni predaleko je. Oni se moraju okrenuti da bi prebacili luku. Dobro, to je bom. To je udarac. Mi nemamo tako da udari.
A nikomu nije ni ušao u blok i čuvao. No, a je tamo na liniji, a igra se ovdje u sredini. Pa ne možete vam dati na liniju loptu, tamo na korneru je. I oni ne mogu jedan kontinuitet igre imati. Znači, kategorica igre je dobro. Ne znam. Bravo. Pusti ovo. Lav isto zakuha loptu nazad prema golu, nepotrebno. Ko? Lav. Sad je Lauri dao loptu i ovo izgubio. Joj, zakuhava. To, pa beži s njom napred, pa ne ideš prema našem golu. Ali nemaju one kontinuitet, ti možeš reći, one su dobro. Oni jedan dan odigrao dobro, drugi put kad ste opustili. Da oni konstantno igraju, neko igra. Letio mu je u neku noge. Ovdje još moram da ih stignem, dečko. Još sam četiri komarka, ako zove ovo dače. Još imamo pritisak. Idemo trkati zvone, ajmo. A dobro se. Dio, to se dobro. Dobro bih rekao. Ja ne biš ti uvijek, dječki bolji si, da, da. Biš ti naprijed što hoćiš. Šta ti radiš? Alaranđa, ti oko njega ideš. Pase te. Treba da se vrame. Pa da. Glavo, harakiri. Te noge kad vidim za ovu stranu, da će neko dobiti po zubavu. O, lagla se ti ovaj. Skoro svira kraj. Svira je nešto narodno, je li? Pa nešto. Dobro riječi. A šta, ja smiju ruku? Ne znam. Išao je sa kokošim prsima. Pa da, ne znam smije ruku. Ja više ne znam ko smije. Ko šta smije, ko šta radi, ko ne radi. Evo. Više ne rade, ne grade. Evo. Ajde riješi se loptu. Ne, gute, oni dugo ja. Evo lijepe lopte, ali... Evo, ide on malo. Ide on malo, znaš. Ko je sad to? Ah, ove šta puno drible. Daj Čarlija da puca. Da ga zabiberi. Znači prpa. Prpičić. Prpičić. Aha, Marović. Nema zvrst. Ja znam, ja pucu, nisu joj nisam bilo da Marović da puca. Izgleda ima dobro.
Oštra lopta nije to kuk. Je sliko, jest. Evo je malo. Bravo. I deri. Bravo. A, dak se namesti na nogu. Саш, погодь него, я. Ну, опа. Я так и зачем. Мико, со поворот на трассу и открывай. Se tu ljudi, znaš, kad buno daju lopte, ne razmišljaju. Brat, svi sam da sjedi. Mm-hmm. Nema ono organizirati. Da. Ne. Jučer, znaš zašto je jučer bio ljud? Zato što su ga njih tri tukla po nogama tamo. No, dobro, ono bilo u kolom. Ono fino lopte išli. Pa da. Veli, mene su njih tri napala. I tuku po nogama me. Ovo su svi na loptu, na jednu loptu svi desni. Da, tako svi. Ono za ozljede zakon je. Pa da, to je što ono stane po keš kopre. O, la, pa da, ono te u zid baci. To sve šuplje, jeba. Kako on lavo šeta, e. Ajde, lave uciju, jebote, daj više. Evo lopte, odlično. Sada je šprinter tu. Ajde na nju odmah. Ah, treba trčat. Lovro ne može više, pada već. Gotov je. Umoran je on. Tamo vama, gledaj, gledaj, on njega još štigne. Dobro, ide gut, ide dribljati iz godića. Ko je to? Bodi meč. Pa bodi meč. Ne vidim na ovom ekranu, na ovom. Ne, i pjeni se na njega spravan. Na velikom terenu su oni meni skroz drugačiji. Mm. On igra i... Kak mi da? Uh-huh. Ako mi se da igra, ako se ne da ne daj. Kad se trof. Evo ti je Marko.
Ajde na nju odmah, kliže se. Ajde, sunce nek zasnije. Da, da suši, ja kažem. Da me malo ugrije. Evo ti kupim zineri, čovječe, te nam zima, te nam je hlad, te nam vruće, te nam mokro. Oni gledaju. Kako on sam ostane? Da. Kliže se, ide na nju, odmah odi na nju. Čucaj, čucaj, rođak je. Ma ne, je tu odlično. Ide lav, ide lav, gled sad projek pio. Kak je dobro. Evo, projek pio. Nikola zna kukom. Mm-hmm. Samo spori. Kak je dobro, dobro. Nestredni su čovječe na tako, oni se ne mogu narad. Ne mogu napred, ne mogu. Vidi što li bilo. Ne bi ja palo na tu moku travu. Koliko još igraju? E, tako je Krnjo izgubio jednu loptu, pa smo gol dobili na Segrstu. To je opasno. Je. Gadno je to. Je. Daj mu ju jebem. Ajde, Ante, Isuse, krstitelju, spasitelju. Spasitelj naš, Isus Krist. A što već, slobodnjaka? Ide prosirat jedno. Slobodnjaci. Ne, ko je? Ivano. Vodi pauba, ono me iza tamo, ali nije. Ne, ne, Ivano, ide kućiti. Neće niti. Pa to je ono da je tamo, ne. Duš, tu je Kasić, sad će vam svoje auto pogoditi. Evo, gol. Pa to je ono da je tamo, ne. Čekaj, evo, to je. Što je da svoje? Osjećam. Alo? 5-2. Alo? Jel znate vi kud idete? 5-2. Hrtiku. Gotovo. Nemo zezit. Skoro smo pobjedili. 5-2. 5-2, da. Ne, mi smo dali 2 gola. Pa sad je zabio. Da.